baš toliko daleko ne mogu da tvrdim, ali očigledno da litijum nije više svetsko-istorijska tema. Očigledno je da litijuma ima, ne samo kod nas, nego u mnogim državama, da ga ne kopaju. Jer mu upotrebna vrednost pada. Čudan je taj odnos, moram da vam kažem. Kina je prebogata litijumom, ali ovde kao da smo mi dobili zadatak da budemo neka vrsta, ajde, teritorije preko koje će se prekinuti zavisnost, neka vrsta ekonomske zavisnosti od Kine, ali na nelogičan način. Prvo na našu štetu, a drugo čemu potreba za prekidanjem zavisnosti kad se u Kini sve živo proizvodi. Tako da kada posmatrate, realno je da kažemo da Evropska unija nema strategiju razvoja i da je izgubila kompas, a da smo mi jedan od pritoka tog zbilja izgubljenog toka stvari. Drugim rečima, mogli bi to da definišemo da kada se priključite nekom velikom brodu koji plovi u pogrešnom pravcu i vi ćete se nasukati čak i ako vaš kormirar bude dobar. A naš brod je posle 5. oktobra u kome sam aktivno učestvovao na strani pobunjenika, moram da kažem, krenuo na nesreću u pogrešnom pravcu, odnosno smeru.